Da. Da znaš ko? Znaš. Dobro rečeno mi je rečeno. Ali ti zadnji put batine držao si se dobro. Dobro. Pa da ti kažem, ja imam dobro. Pa slušaj, dosta ja i pamtim te batine. Ovdje je jedna figura. Ima pozdrav. Ovdje jedna više. Ajde. Srećno. Izvolite, gazda. Znaš kako ćeš da... Šta je bre što zveči ovako? I šta si mi se učutko? Pa slušaj, ne znam ti naravno. Što, ne znam. Pa da si jedan kirov ti nosiš, te mene to brige šta si da nosiš. Nosiš ti to još. Evo, pitiš. Pa dobro da ću ja. Ili neću ja, to će da se vidi, znaš. Tako. Tako, Mikice. Mikice moje. A da bo ne. Igre. Čega ti to kupi, znaš? A, Boga, znaš, krenimo mi, idemo dalje, znaš ti se, naš čovjek. Kako ne znam? Molim? Kako ne znam? Ču da ti uzmem mi to, znaš, kakav si, takav si, znaš. Idemo dalje, tako, čuti. Čuti kad smo se našli, znaš. Ili malo sutra. Možda malo sutra, znaš. Ne znam ništa. Pa šta ne bije? Ma nastoje se ne bije. Ide se. Ti si tu? O, dobro, brate. Ako ćeš baš do tu, šta ne bije. Do tu se? Gdje? Početak. 1-0. Pa bit ću slom krah. A bit će, ne sad ti kažem. Bude, namesti ti molite, ti si. Pa
pazi. Koliko, na koliko igramo? 5, 2, 5, 3? 1. Šta? 5, 1, znaš. Šta bre 5, 1? 5, 1. Znaš, vajda, kako igramo. Nije prvi put. Što mene pitaš šta će da radiš? Pa što ti ne radi? Pa znaš, što ti pitam te što da ti ne radi? Što mene pitaš, samo igra i čuti i gotovo. Ma i to onda sam da imam što da uzmiš, šta te biš? Pa ja da te pitam. Aha, tu čekaš. Nije, nije, nije. Čekaš, ja? Nije, nije, nije. A kako ćeš da budeš? Čekaš, ja? Oh, majko. Ajmo da dole, nešto se ne čekaš. Ajmo, moj, baš, mislim, nije fair. Nije, a? Nije. Čekaj da se pomjeri. Važi. Ovako se šah igra ti, Marko, da znaš. Tako si igra šah. Ovako, znači aktivno igraš i ne brojiš pešake. Pazi, ko broji pešake, šta je to? Ma ništa. Kakav to su šah? Nosim toga, nosim toga. No, ti sad možda na što hoćeš. Pa dobro što da nosim. Ti misliš mene strao tebe, pa sad ja ću baš ovo. Dobro, samo ti igra. Sad bi ti sve, ali sve fali. Ma tu ću. Tu ću, tu ću. Pa ako, šta me briga? Če, dobro što mogu. Pa, šta sam pogrešio. Šah je. Ma šah je, šta ti je. Šah je. Ti, mislim, ono, znaš, sad je to sve dobro, ja? Pola, sam pola, ti ne brini ti, ej, vikice. Nemoj da se sikiraš ti. Šakiraš, znaš. To je dobro, to baš, ako si idu tu. Še da se ja poprimo. Tu si, ja? Tu si, ja? Ne znam. Pa dobro bre, ako ne znaš, jer znaš. Imaš je tu. Ma neću se. Ti si do tuplika, ne? Pa dobro, baš ako si, mislim, pošteno. Pa dobro, tu šta se dešava, znaš, ne znam. Ne znam, narav, znaš. Branit ćeš ti to, ja znam tebe kakav si čovjek, znaš. Znaš kakav si ti čovjek, imaš ti to da braniš. Tu si, ja? Tu, tu. Moram njega nešto. Polako prikane moj, znaš. A ti ćeš šah tu da daš. Ja to baš tako preporučujem, znaš. Aha, tu si, ja? Pa dobro, baš ako si tu. Ja tu. Ja. Baš, ej! Ja ne gledam vrijeme, gledaj, piši mi. A ja gledam. Jesi ovo prijavio da piši? A ja gledam da gledam. Jer kako se... Se čuti za te... Nešto, kiseo, kiseo mu ovaj osmijeh. Jedan, jedan. U kako za koga bre jedan, jedan? Braniš, jedan. Za koga jedan? Šta, kako sam partiju sad izgubio da ti znaš? Možda i bolje što sam izirao. Psi.
Kako mi se braniš, kao lavče, kao lavče. Pa isto, pa jeste bre, sve to mi jasno mene, znaš. Mene njega gledano vesti, koji si ti. Mene njega. E. Vidi, vidi. To ću ti gledati, to ću ti, izina. A to si. I to je dobro, znaš. Prvijesno se je. Ovo, super će biti to. Lako, dobro, to već. To mi se već, znaš, pošteno i sviđa. On će tu podala mi doći. Čekaj ti ja, da padne da ti mene tu nekom vojiš, koji si me ti pitan, tebe ja. Znaš. Aha, pa izvini. Samo polako, nemoj ti da se ne biraš mnogo, znaš. Nemoj ti da se njeruješ. Tu, tu, tu. Slušaj, bre, ovoga nemaš više nikad. Rekli smo nemaš. Ništa. Čut da vidim nećeš tu. Aha, da gojelo moje. Znači, tu si da gojelo, a? Tu nemoj da je onda nemaš tu. Ajmo malo da gojelo toga, znaš. To ćeš malo da postiš sutra, znaš, sutra. To ćeš malo sutra. Znači, mogu da tu, ali ne moram, ja? No šta mene briga, šta će mi igrati, ja sam da tebi. Nosim toga. No čega da ti tu tebi se? Iz liht roze. Znaš, liht roze, rekli smo. On će tu. Nosimo noge, tako mogu da nosim, ali neću. A? Što te smirjamo? Ko dobro nosimo? Šakar, šta ti je? Jo, majsko moja. Još jedno, ako se snima samo. Pi. Čup još jedan šak. Šta ti misliš? Pa nije mat. Pa gde mat? Evo. Pa još jedan dama, čekaj. Čemu? Dama. Dama. A nije mata? Nije mata. Nije još mi. Jao, majko. Jao, šta? Dobro, sad ćeš ti da se ukiseliš. Jao, majko, majka. Sad će te... Vidi, vreme je bilo dobro. Pa tu je tu dobro si bio, sad si igro. Sad će ti da se ukiseliš. Tačno, pazi. Sad će ti da ukiseliš se. Vidi.